I hello trpati ljudi, dobro došli novi video. Danas igramo Farming Simulator. Kao što možete vidite, igramo, mislim znate vi svi šta igramo, brate moje, ono balkansko selo, a mi ljudi treba krenemo da vršemo, pošto nam već soja počinje da zre, tako da moramo da idemo po kombajn. Samo malo, zato što kombajn nema svetla. Prda neko da kombajn... Wow, sija, ali... Meni vamo ništa ne pomaže to što sija. Wow, znači uradili su mod ljudi da sija svetlo, ali... Ne sija. A ljudi, vi obavezno stavite taj like, share, subscribe, morat ćemo vas sad čekati jutro. Da vršemo, jer ono, ne vjerujem da ću moći da vršem kao se zove sa po mraku, ali opet probat ćemo. Samo da ovako usporimo vreme, jer je ovdje sve zrelo kao što možemo imamo i suncokret i suncokret i soja, tako da mi krećemo ljudi vršaj. A vi, kao što sam rekao, obavezno stavite taj like, share, subscribe, da dođe od tih 1000 subova. Kreće ljudi sa vršajem, kao što možete vidite, gazimo, nadam se da će biti sad više soje nego u prošli put. Opet poprskali smo, bacili smo džubre, radili smo dosta stvari, iako opet ima trave, možda sam trebao još jednom poprskati kad je bilo niklo, ali dobro, šta se radi, ne veze. Sad sam, da ljudi, prodao sam ciklon. Prodao sam ciklon jer sam skapirao da može u sejačicu da se daspe džubrivo, tako da ono, šta će mi brate ciklon da opet prelazim sa traktorom i ciklonom, ono, izbacam džubre kad mogu odjednom, znači dok sejem da bacam džubre odmah, znači kad se seje odmah i da bacam džubre, tako da sam prodao ciklon. Mislim, nije on puno para ni bio, mogao sam ga i ostaviti, ali ono... mislim da mi je bespotrebno da mi stoji, da mi zauzima prostor, jer jednostavno, kao što sam rekao, u sejačicu mogu da naspem džubrivo i da, ono, kad sejem odmah i da se baca džubre, tj. Da se stavlja džubre u zemlju. Tako da, mislim da mi je to i mnogo bolje, odmah preće da džubre dođe u zemlju i logično da će da predeluje, ono, zato što je prebačeno, onda ja mislim da ono, kad neće ni nići trava, ono će da uništi, mislim, tu travu, ono. I, pošto ja dok zakačim ciklon, dok stigne do njive, trava je već nikla, tako da, ono, evo vidite o čemu vam pričam. Svetla rade, ali ne rade, ne vidim ništa kod vozi. Tako da, ono, baš je zrzuto voziti, jer, ono, ništa ne vidim. Ali dobro, evo ga, stižemo u drugu njivu, samo malo, evo ga. I krećemo drugu njivu da vršemo, za sad imamo 600 kila. U bunkeru i zaglavio sam se. Fuck. Evo ga. Inače ljudi, malo skupimo para pa ćemo da kupujemo ljudi životinje. Jer, ono, brate, farma bez životinja, mislim, ono, bez stoke, mislim, to nije farma. Šumatorija, ali po meni stvarno, farma bez stoke nije farma. Tako da, samo malo para skupimo da kupimo, možemo početi sa, ne znam, 2-3 krave, 2-3 ovce i tako dalje, pa posle širiti, polako proširavati i tako dalje, jer ono, nema smisla samo raditi ovo, mislim, ono, može se raditi, ali meni, po meni zanimljivije kad da bude da ima i krave, tako da ćemo najvjerojatnije krave kupiti, ali do toga moramo prvo da skupimo pare. Da bi kupili krave, krava je mislim 2500 evra jedna, i moramo kupimo normalno, znači presu, kosačicu, to je kosilicu, i šta još nam treba za
da bi kosili travu i da bi balirali i tako dalje. Ja mislim da mi treba čak i one prikolice što mešaju travu i slamu i šta već, čime se hrane, kako se zove, krave ili svinje, če nemam pojma ni ja. Ja mislim da i to treba se kupi, i to je veoma skupo. Sigurno je nekih 30.000 evra ta prikolica, to jest ta mešalica što meša tu slamu i travu. Soje će možda biti negdje oko tonu i 800 možda. I onda pošto više soje nećemo imati osim ovdje u ovoj njivi, tako da neće biti ni toni 800, možda toni 600 bude, ali i to čisto sumnja će biti, znači toni 600 u dve njive, ali dobro, dve male njive, njive neće biti velike. Znači imamo tonu 555 možda, da, tonu 555 imamo ljudi u dve ove njive. Inače nisam uzeo traktor i prikolicu, tako da moram da uzmem 558, okej. Tu uzmem 558, da zakačem prikolicu za njega i da moram i da promenim keder, ja mislim za suncokret ide onaj drugi keder. Okej, nešto se desilo, ne znam šta, i kombajn je poleteo. Ali da, ja mislim za suncokret ide ovaj drugi keder, tako da ćemo izdati ovaj drugi keder za suncokret. Pa ćemo da uzmemo 558, pa ovako, samo će izvučemo onu. Evo ga, 558. Uzmemo 558 i da zakačimo prikolicu i da oteramo da izručimo ovu soju što imamo. Evo. Vidite šta su svetla batoli. Ovo su ljudi svetla, kad vidite, kad vozite, da vidite kud vozite, brate. A ne ono, brate, kombajn, ne vidim ništa. A dobro, šta se radi. Sad ćemo izručiti ovo tonu i po. Ok, da li ja mogu odavde? Ne mogu, moram od gore. Ne vas. Sad ćemo mi od gore to, da izručimo soju. I onda da kačemo onaj drugi header za suncokret. I ovo, brate, ne mogu da smotam. Kako sam loš. Evo ovako. Okej. Evo, to je to. Aj, valjda ne moram pomerati, sad će to na ipo odmah, tako ja mislim da se ne bi trebalo prosuti. Pošto ja ne mogu ni napred ni nazad. Stać. Evo, već 558 počinje se propinje, evo, stalo je, nice. Sada ćemo da idemo sa 558 ovo da izručimo u našu naše usjeti kako se zove to ovdje ovaj, nemam pojma kako se zove, gdje stoji naše žitarice. To uzimamo kombajn ponovo, samo da vratimo, okej, okay. Da vratimo ovaj, kako se zove, lula, nemam pojma ni ja kako se zove. Uglavnom uzimamo ovaj keder i idemo ljudi da vršemo suncokret. Suncokreta mislim da bi trebalo da bude više, mislim bit će više sigurno jer ona velika njiva, kao što znate, ona nova njiva velika koju smo kupili je isto cijela od suncokret posijana na njoj, tako da mislim da će najvjerojatnije biti više suncokreta, ali dobro, sad ćemo da vidimo. Ja se nadam da će biti više suncokreta. Wow, 69 kg, kako baš taj broj. Malo je nezgodno ovdje zbog ovog drveća, ali ja ću pokušam to ovako. Ja, preskočio sam, pa koči, ovaj kombaj ima loše kočnice, to sam primetio. Znači, kombaj loše kočnice ima, ali dobro. Sad ćemo ovako, iznutra da vozimo dok ovaj prvi krug ne obiđemo, jer ne mogu da vidim, jer lako je, baš je lako zakačiti za
za ogradu ili za drvo ili za šta već, dok nisam u prvom licu, tako da evo ga, e sad više ja mislim da ne moram u tome, sam će pustiti, ja sam podigao, ok, da ga pustim, evo ako. Sad je mnogo lakše ovako voziti jer ono, sad nemam zašto da zakačim, ono, to je ono, prvi krug je bio zezut, zakačujem za drveć i šta već, ali preskočim, tako da sad je lako. Jedan krug 360 kila, pa dobro, možda, i, možda bude isto od prilike suncokreta kao i soje, ali opet vidjet ćemo, opet ona njiva je velika, tako da ništa ne znamo dok ne završimo, to jest dok ne bude pri kraju. Jer ono, vidite, kao često ne ide nešto previše brzo, suncokret, ali dobro, ali dobro, mi imamo više njiva posejano, to jest više veće površine posejane, tako da mislim da će biti, mislim da će biti više, bit će više sura, već pola tone imamo, 550 kila imamo suncokreta, mislim da će bit će više, 100% će biti više, tako da nice, a suncokret je iskupio, to je tako da ono, brate, baš nice. Da ja nekako ovo smotam, a da neće da... Ovaj keder gleda kada je težak za ovaj kombaj. Vidite, znači ne može kombaj da stane, brate. Ko će ono, ne, ništa ne staje. Švajfuje, brate. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, nice, evo ga. Nice. Uspjeli smo, znači na ovoj njivi imamo, ne može stane kombaj, imamo 700 kila, znači 700 kila suncokreta imamo na ovoj maloj njivi, na onoj velikoj će sigurno biti preko tone, tako da, jo brate, koliko se ovaj kombaj, tačno ovaj keder težak na ovaj kombaj, vidite kako se propilje on, on, ono, što se udavio sad. Ukolo se propinje ono. Jo, opet se mi dario. Zašto ovaj kombaj nema svetla? Ljudi, donirajte da kupimo novi kombaj. Jer ovaj kombaj je baš loš. Nema ni svetla, brate. Ono, sijale, sijale, to je to fa. Ali dobro. Krećemo ovdje, mislim, ja ništa ne vidim, ja ništa jedino ne vidim, ali valjda ću skrenuti. 60. Moram urikat. Au, au. Ok, moram urikat pošto je... Fuck. Da li ću ja izaći odavde? Teško. Hajde, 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 malo fali. Hajde. Evo ga, izašli smo, nice. I počinjemo ljudi polako. Ups. Glupa stena. Ke. Htio sam nekako da smo tamo, ali sam preskočio. Evo ga, i ovo da odhvatimo. Tamo kulej, ispravljaj. Evo ga, uspjeli smo. Uspjeli smo ljudi, nice bre. Uspjeli smo konačno da uđemo, dođemo do njive pre svega, a sad počeli da vršemo što je najse ono. Trenutno je 10 sati 24 minuta pre ponoći, to jest u noć, to jest u večer. Imamo tonu i 50 kila suncokreta u bunkeru. Tona je nekih 1300 evra, ako se ja dobro sjećam. Kada sam zadnji put pogledao, tako je, mislim, bila njegov cena suncokreta. Tako da, ono, ja se nadam da ćemo imati 2 tone, ali opet vidjet ćemo.
Ako bude bilo 2 tone, to je 2600 eura, to je ono po meni nice. Imamo malo još suncokreta, mislim da je ostalo nama u silosu. Tako da, okej. Baš je teško, samo malo da uključim prvo lice da ne preskačem. Tako da mislim da bi trebalo bude puna prikolica, ono 4 tone. 4 tone po 1300, to je 4000 i 4 puta 3, 12, 5200 otprilike. Trebalo bude na prikolicu. Ali opet, vidjet ćemo da li ćemo imati za punu prikolicu. Ja se nadam da hoćemo, ali opet vidjet ćemo. Imamo tonu i 579 sada trenutno, ljudi. Tonu i 579 ljudi, preskočio sam, stani. Tonu i 570, tonu i 600 kila imam skoro, to je skoro za jedan krug. To je stvarno dobro, nije tonu i 600, već imam, ako je 700, znači imam nekih 900 kila za jedan krug, ljudi. 900 kila za jedan krug. To je bukvalno najzgore. To znači skoro tona, vrate, za jedan krug. Najzgore. Možda sam trebao još jednom poprskati, to kad je niklo, ali opet nisam siguran. Okej. Ima i ovdje, vidim da sam preskočio nešto, tako da sve to da se uzme, ništa se ne ostavlja. Sve to ljudi plaćeno. Ajde, opet sam zapovodio, nisam dobro, ide. Vidite kako kombajn smanji, to jest kao stišava se kad uhvati da, vrše. Kao stišava se, kao optereti se motor. Što je najisto, realistično, ali nije realistično da nema svjetla, brate. Sijaju svjetla, kao što možete vidite, sijaju svjetla, ali ništa ovdje napravo ne sija, što je sranje, brate, ali dobro, šta se radi. Ovaj klip će trebati da malo duže, ali šta da radimo, neću ga seckam, neću ništa, brate, ono, jednostavno kako snimim, tako ću da izbacim, samo ću malo edita nešto uraditi, ako bude trebalo. Mislim, treba će sigurno nešto malo, ali to će biti vrlo malo edita. Tako da, ljudi, ovo snimam ranim danom, tako da nisam imao vremena za vikend da snimim, klipove za cijelu nedelju, tako da sad moram snimam ranim danom, nažalost, ali dobro, šta se radi. Imamo tonu i 400, tonu i 500 će, ja mislim, biti. Ne, 2 tone i 500. Kako se možemo imamo 2 tone i 511 kila imamo, ljudi, znači 2,5 tone. Suncokret imamo. Gledao sam drugo, nisam ni gledao ništa vozi, teško da vozi. Znači 2,5 tone ljudi imamo. Suncokreta, što je nice. Znači to je nekih 1000, 2, oko 3000 evra mislim da je ovo otprilike. Oko 3000 evra u parama. Znači ja pokušam da uđem ovdje, ali gleda da neće moći. Okej, malo sam zaglavio kombajn. Okej, ne vezda, ajde otvorit ćemo ovdje ovu lulu i uzet ćemo 5.8 da izručimo ovaj, čekaj samo malo. Da vidimo prvo, meni treba to. Samo malo,
treba mi, samo kako ja to abiram? Aha, okej. Sad vidim kako ja da biram. Kako da, šta da sipam tu. Ja moram ovako. Ovako, treba mi suncokret. Da li ja imam suncokret? Imam suncokreta tonu i 600. Tonu i 600 suncokreta imamo ovdje i imamo 2,5 tone tamo u kombajnu. I ja mislim da će biti puna prikolica. 2,5 tone i broto bit će puna i ostaće kombajnu čak. Neće moći da stane sve. Da je tona i po pa da... Bukvalno će biti i ostaće. Evo je puna prikolica, sad ćemo da vidimo koliko je ostalo u kombajnu. Ostalo je 175 kila. Okej, nije to ništa. 175 kila je ostalo ljudi u prikolici, to jest u kombajnu. To ćemo izručiti kad budemo vratili prikolicu. A mi ovu epizodu, pošto je već dovoljno dugačka 20 minuta, mi ćemo ovu epizodu završiti. U sljedećoj epizodi prodajemo ovaj suncokret što imamo. I da vidimo koliko ćemo zaraditi para na 4 tone suncokreta. Vi obavezno stavite taj like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Lepo da svima i ćao!